Svako ko ima infekcije urinarnog trakta znaju koliko mogu da budu bolne i uporne. Konstantna potreba za mokrenjem, iako ne uspete sve da izmokrite, osjećaj bola i pritisak. Međutim, neki prirodni antibiotici mogu efikasno pomoći kod rešavanja ovakvih problema. Svaka 5. žena dobije upalu bešike svake godine, a infekciju uzrokuje bakterija Escherichia coli. Međutim, ukoliko želite da se rešite mokraćne infekcije prirodnim putem, danas ću vam predstaviti jedan od najboljih prirodnih antibiotika koji uklanjaju ovu neprijatnu bojavu. Biće vam potrebno sledeće: 250 g korena peršuna, 250 g limunove kore, 250 g meda i 2 decilitra maslinovog ulja. Iseckajte koren peršuna na sitne komade i stavite ga u blender zajedno sa limunovom korom, medom i maslinovim uljem. Pomešajte dobro sve sastojke, a smesu držite u frižideru. Konzumirajte 1 kašiku dobijenog leka svakog jutra na prazan želudac. A evo još par saveta kako da poboljšate zdravstveno stanje, kako bešike, tako i mokraćnih kanala. Pijte više tečnosti, nemojte da odlažete svoje fiziološke potrebe, pijte sok od brusnice. Peršun posjeduje diuretička svojstva, a konzumiranjem čaja ne samo da će vas osvežiti, nego će takođe ubrzati proces lečenja. Za pripremu ovog čaja potrebne su 2 kašičice suvog peršuna i 250 ml vode. Stavite peršun u vrelu vodu i pustite da odstoji 10 minuta.